Evo sad će nam ova Nena ispeći jednu pitu kompirušu. Kompiruša će sad biti do mraka. Ako onaj šemso snima gore, mate kako kuhalo, krijepo kuhalo. Kako se zoveš ti? Ja, a zovem se neka Nena. Ej, neka Nena. Ja. Ajde im kakav naša će izgledat ta pita. Izgledat će ne nešto. Znamo da će biti pečena. A kakav će biti, to ozno. Dobra, dobra. Da smo ovo do pogaču, bolje je bio nek pitu. Nije, bole me ruke, moje pora. Hoćeš te jest pora moje pite? Hajde, hajde, samo ti pravi, pa ćemo vidjeti kakav će biti. Biće, kako sam vam kuhala, kad ste bili mali, onda su bile dobre, sad nisu. Sad su bolje od žena, pite. Ajde, dobro. Pa ja sedim dol na zemlju pa kuham. Voda mi nadala se. Uzim stolicu, baba, sjed volite leđa. Aj, samo ti pravi to. Neće kako šeste. Joj. Če vera, ima vidjeti pitu, neće. Pa trebalo bi ako hoće. I moj suvod. Pa ja. Ja 73 godine i vidiš kako to ide. Ja. Pa za koliko može biti? Može biti dobro. Može biti dobro. Ja, polako ti, polako. Samo da bude dobra. Ja, bit će. Moram ja sad uzeti kompire. Ha? Pa hajde sad, hajde. Koliki je ovaj kompir što je kupio? Žuti. Ja sad guliš kompire, jel? Da, gulimo kompire. Za kompiruš? Ja. Vidite što se znači taj kompir. Nisu dobri. Dobri. Kako mi je debelo ovome. Ja ne volim debelo da guvim. Pa ne znam ja, kako god ti je znaš. Falični kompir. Kad se priđe blizu, da bude malo manje. Ništa, samo ti guli. Znači, pita kompiruša. Ja. Ehe, hajde vidimo na što će naučit. Na pitu. Pita će biti ko pita. Neću tu da bele pite, malo, pa samo nama dvome. Djeca neće da jedu. Djeca, ti njima kupi nešto u Walmartu. Da ugriju, to je njima. Ej, moja pita, kad mene se boli. Ej, jas lijep asfalt, niz kamencu, gore, niz ravne. Pa jo. Evo da koliko nam vrijedi. Hajde. Šta sad režeš kompir? Ja. Nešto plavo dišeš. Mu ne mogu faru, bom šut. Joj, kako. Jojku. A ispeće se ba. Iđe, bar to ćemo. Gore se neće ba kad ne hoće da bude dobro. Pa ja, pa ništa, vidit ćemo na kraju šta će biti. Hojde, ispeće se kakaj god dobra je.
Ja žurim, bajka, ti tu pa snimaš. Pa nemoj, nemoj žur, polako. Pa ja. Ko da i ne snimaš, radim. Pa ja. Samo ti gula. Hej, moj faro, moj. Gdje kuvam pitu Americi, jel da gledam ukusno? Pa ja, ja, ja. Ej, Ameriko će, Ameriko. Rešavnija. Svako ona podrezala je za vrat. Kad mi vidi kogod ovaj grbari prst nikoliki. Nemoj blizu. Pa nisi ti kriva. Nemoj blizu, tamo idi. Aj, 73. godina, moje Fatime, ja snimam šta da kuham pitu. Šta sam i ukuhala moje djete. Ja ću nema malo samo smrnuti u vrenu, kako god bude. Ma jovo, bit će dobra. Uzmiješ, sjediš na onu stolicu. Ba, ma jovo, samo ti svog posla. Ja ne mogu dole, ako sjedim, ne mogu da ustanem, jej. Moja rajiva moja. Kad se Zafet vidi tamo, reće, da vidiš ti tetke, da vidiš tetke kako kuha pitu. Neće mali da snimaju. Nisi, ste ošli ovaj nož moj? Znači nisi, nije lako piti ispeć. Mo nije, ba, viš, lakše je pojesti. Jel da? Pojesti ko šale i ništa se radi, a ništa ti se vam satro radić. A šta misliš da ima jedno destero da jedi? U, ne dao mi Bog. Što se tiče mene, ja im ne bukao, ne pojel od mene. Ništa, veli. Po nema, ne mogu. Ej, ne mere. Ono mogu, oh, dragi, da mogu, ja to rado. Vidiš od kad jedan kompir žočim. Ja, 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 znači ne ide. Ne ide, ćemo luka narezat malo. Pa ja, pa sve šta ide ti iz nos, ne znam ja. Pa eto, eto, ide, ide. Ali ja hoću, baj sitno, ono sve gore neće. Ma ne znam ja, kako će biti, vidit ćemo kad probamo pizzu. E, moja pita moja. E, još ovaj kompir da izražem. Gure kompir izražati nego... E. Pa Bogu mi. Nego ukuhat pitu. A u koga je bila najbolja kompirša? Meriši. Jale? Pa ja. Nema ko nježne pite, babo kaže, nema ko meršine pite kompirše ničije. I za varuša je dobra nježna što ona kuha. A Kompirusa je bila dobra, najbolja. Kompirusa je bila prva liga. Aha. Za pecu. Babo je volio Meiršu kaki. Pa jo. A i ona sad je omatorla, nema. E jo. Nije valjda. Nema, kad da kupi gljive po gojima. Zato mene tam sve snimati, jel da? Jo, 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 sve ide. Gljive i... Ma sve, samo ti priča. Zelje i svašta. E, šta sam zelja obrala bome. Jel da? Pa čudo mi mogu ove ruke ikstara otviši. Ja i meva i snita hršti i let tam po halugama. Ja. A mi beremo. I šta radite sa njim? Nosimo ga na pijat, prodajemo Marka Kamarica. Marka Kamara. Marka Kamarica, moramo da, da rasporedimo koliko žene hoći. Pa znači bio biznis dobar. Nisam, uzmijem za čas 20-30 maraka i bješ kući. Hiljada ništa, šta je bio, ne znam. Gdje su bila, ne znaš niti, jel? Ne znam, šta je uče bila. Crvena, crvena. Ja, desetke. Ja. U desetke bila isto koji sad. Ma nisam. A? Nisam, nisam. Sad moram naći malo luka. A ti sad je malo razvučiš. Ma ja malo i sad akurat rastavim pa pouljim. I ona malo stane i ja nju malo razvučim.
Pa bit će nešto da te pite, ama. Bit će vam. Tu pospiješ brašno, onda ne prionula, jel? Ja. Ja se lako malo razvio. Da sam malo u nju ulja posolila. Eto, eto, sve veća i veća. Iako agija mi se zalijepa, moram i voda. Više. More, more. Ovo je bitno ovako da se razvija. Pa sigurno dobro brašno, jel? Ma jo. Tip 500. Aj tip 500, bolje tip 400. Ja. Aj, je u Bosni bude bijelo brašno, vrate. Sad će još malo, pa će nju posle nauliti i onda ona, ovako. Uci, baba. Bole leđa, moj far. Koliko muki, a pojede se zato, ha? Ništa. Kako ona žena što kuha tamo onoga bafaru, što ti kaže je dobro priča, čovjek onaj hođa. Nije hođa, nego on je neki veliki. Kako njega žena kuha samo, snimaju je, imaju sin. Eto sad će Nena donijeti malo ulja i da je malo odgu. Ja se upravim. Da se malo odmekne, jel? Ako se odmekne, onda vuci preko citavog stola. Ja ću narezati luka dok se ona odmori. Haman, čuvaš ulje, skupo. Po skupo, buga mi o merci. Ja. Sve poskupilo, ali ne valja maslo. Ne valja puno ni maslo. Sad je. Super. Sad, znači šta stavljaš to luk sad, jel? Sad luk i ja. Luk, a sad je vegeta ide, jel? Sad vegeta. Hajde malo ubaći vegeti. Sad malo ulja. Izmiješ ovo. Malo izmiješ ulja. Ne znam, ne više vegeti, ha? Ponudno, malo još. A, nema. To je to. Eto, to je sad tu. Dok nađem, ba. Nešto. Prođe malo ulje, pa malo tevsiju. Eto. To je to. Moraš se steđati ulje. Joj, sunica moja draga. Nije se dobro nekla. Znači sad je razvlačiš? Ja sad je vučim. Da je ne tučim. Mala jukica. Da budem tam prošla, mrš ti vam prođu. Slabo se razvlači, ama. Neće, nisu morla dobro. Znaš kako se razvlači nekad? Dobro je. Tanka. Ja moj faro sjedim, kad sam sama, ja sjedim goram, pa sjedim dole, pa ne mogu, bole me leđa. Eto, još pola i razvukla se. Ja. Sada se poderat, hoće? Hoće. Tako, ne mogu više, bole me leđa. Eto, viš, hoće se poderi. Polako. Da se ne poderi. Ej, moja pita moja,
Ljubim te u Pitu. Kako se vodi. Kako zako je nekako i ubio i ovaj ovog istvorio. Pa ne znam, no, ti znaš. Pa gledala sam joj, nisam nikad to radila. Gledala sam preko televizora. Je. Kako lijepo. Ona, pođena žena šta je onako. Ma dobro je vafor više. Mogu biti tri upice. Samo ti nju razvuci. Hoće li? Hoće. Neću više, ne mene. Ne mene više. Ej. Pa šta faro, hoćeš ti je upice. Pa debela. Pa nije debela. Da nije razvuka. Debela, Boga. Haj, kako znaš i umiješ. Ne merem. E. Ne merem, Boga mi. Ne merem. Pa što ne merem? Pa ne mogu, boli me leđa, Bog ti da ne mogu. Ne daju mi krsta da stajem. Samo 73 godine i opet ne mereš. Jebo te. Ne možeš suvaš. Kak je 70, ja sam joj terata videla, moje djete. Pa i ja. E, moj far. Dobro je, ništa još. To je to. Finiš, samo da postupim, a ti šminka. E sad to, jel? Uh-huh. Sad je ovo bitno, što je kamina. Biće nešto. Eto je, biće nešto. Izgledat će napit. Biće. Šta sad, osjećaš? Opa. Ej. Smo to. Ovo je mi ovo neću, kako što ima toga. Pa zna se to nema to u tepsi. Pa malo tepsija. Pa malo mi tepsija, pa nisam htjela puno. Aj. Šta je? Ma boli me leđa. Čuje. Sad ideš oplakati. Ko će reći jesi joj pita. Jo sad moram noću pije nuž. Evo tu ba. Ma dobro. O stotinu poslova zapitu, ma biži. Onaj ne vrijedi koliko ima posla oko nje. Čuje. Biži ba. Lijepa pogača. Ej, lijepa pogača. Ja. Smala ti si je za te, ha? Ništa nijem sa njom da razgovaram. Jej, da me ne bole leđa, šta bi jaš nije radila. Bogaća. Ubila mi kako bi je. Ubila mi je. A ti ne paneš napit. Dobit ću. Ha, još jednu baci. Još jednu samo. Još samo jednu i gotos. Joj, moj. Ja ću mu se deći. Aha. Ne mere. Ne mere više. Oj, kako mi boli. Neka dobri su kompiri, kak se žute. Dobro. Jede ova pita. Izgubio da kompir, jel? Nisu izgledali, iz Amerike. Iz Amerike je kompire fara. Je, je. Ja možda budem izadnja i prvo opita. Nemoj reći. Boga, kako me boli. Uuu.
Smotajdera i nju. I gotovo. Mam krajevi najdebiji. Pa bolje išlo kad si bila mlađa, jel' da? Uff. Evo je. Evo je. Sa hajrom. Pa jeba, ne vem, eto. Puna telsija. Kako je naopako sa vijom? Ne znam. Nije mi na ruku. Pa ti znaš kako ćeš. Dobra. Stani sad malo da vidimo. Žvrljava je nešto, nisi joj dobro podigla. Dobra, dobra. Dobra, i kaka će ona biti? Ko? Eto. Sad je ubacimo u renu. Eto, sad pitvoramo. Sad uključimo. Eno, ovo je bila... Sjetan i rađin. Eto je. Eto je sad pita gotova, ha? Sam trebam sljučiti. Eto je pečena. Eto, će to odbiti ili će unijeti na stol? Kaka je tako, jel ne? Dobra, dobra. Dobra, ne da... S kajmakom. Je. Ovo mi ima još od ostalih kajmaci. Nije ima ništa još od. Na dosta, ba, tamo. Eto, dobra. Aj nekaj, dobro.